Zdravo svima i dobrodošli u novu epizodu Pretty Brain podcasta. Danas imamo solo epizodu. Zvanično sam odlučila da pričam o dugo očekivanoj temi za sve moje devojke koje su u ovom devetom paklu kruga sa mnom, a to je long distance ili ti veza na daljinu. Znate već da sam pričala već svoju priču ljubavnu i kako sam, znate i sami da studiram u Londonu i da završavam fakultet ove godine i da trenutno radim vezu na daljinu. Mnogo vas mi je pisalo, ja u istoj sam situaciji, koje je tvoje mišljenje, kako da mi bude lakše i tako dalje i tako dalje. I danas sam odlučila da pređemo zajedno ovu temu. Da je to jednostavno sve moje devojke koje su u ovome sa mnom osete bolje, što znaju da nisu same u tome i da nekako mogu da vas možda malo inspirišem i podignem, a usput i sebe. Pošto tek idem u London i tek ovaj predstojeći period će da mi bude komplikovan i težak. A ironiju ću vam na kraju ispričati svega. Stay tuned. S obzirom da u Londonu i uglavnom se družim sa internacionalnim ljudima, dosta mojih drugarica je u istoj situaciji. Dosta mojih drugarica zapravo i radi long distance relationship, to jest vezu na daljinu. I onako to mi je malo olakšavajuće, zato što kao nisam sama u tome tamo. I sad ću da vam dam primer, tri moje drugarice, to jest tri osobe u kojoj sam, jedna sam ja, pogađajte koja sam, kako izgleda njihova veza na daljinu. Za početak imamo Milicu. Milica je odlučila da će da se izbori sa vezom na daljinu tako što će svaki vikend da ide iz Londona i da se vraća u svoju zemlju da bi viđala tog svog dečka i da bi preživljavala tu vezu na daljinu. Kad vam doslovno kažem svaki vikend, to i mislim. Ja ne bih se napatila sa putovanjem, a to što on ne dolazi baš tako često u London, to ćemo prećutati, nećemo. To nije tema ovog današnjeg videa. Onda imamo sledeću drugaricu, koja prepoznaće se sigurno, mi svako ću reći, ali ne veze, imala je dečka s kojim je bila. I njena veza na daljinu izgledala tako što nije izlazila iz kuće. Bukvalno, ono što je radila jeste kao išla na fakultet i to što mora, ono, fakultet, trening, ode u radnju da kupi hranu i to je to. Sva druženja su uvijek bila organizovana tako da ona se ne pomera puno ili da ne radimo nešto preterano stvari zbog njenog dečka koji, nećemo pričati o tome što on isto tako nije radio isto to što i ona, to je ostavljao, sede u kući da se čuje s njom i da pričaju na telefon i da kao ne brine on gde je ona i šta ona radi, nego je on dečko živeo svoj život najnormalnije, izlazio do 6 ujutru, ovo ono, i to je sve bilo tako okej, dok s druge strane ona to nije radila. Da li je to bio njen izbor ili jednostavno su se tako dogovorili, u to neću da zalazim jer kao ne znam. Samo vam dajem primer, pa sigurno da ćete se prepoznati barem u jednom. I treća osoba sam ja. Nisam bila zarobljena kući jer kao to nisam želela, nisam se vraćala svaki vikend da vidim svog dečka, nisam trčala za tako nekim stvarima, ali ipak mi je bilo teško. E sada, hoću da malo izanaliziramo sve ove tri situacije i da kao vidimo šta je u kojoj dobro, šta loše. Za početak, ta moja prva drugarica, Milica koju smo nazvali, koja trči nazad u svoju zemlju konstantno da bi bila sa dečkom. Zanimljivo je jako što kada je on otišao negde iz te njihove zemlje, na duži vremenski period i kada su morali da rade kao long distance duže nego što ona to svaki vikend leti vam iz Londona kući i nazad, im je komunikacija bila loša i jako im je bilo to teško, jako im je bilo onako, nije to bilo uopšte dobro za njihovu vezu, čak su bili i pred raskid tada, što pokazuje da ono, očigledno im nije dovoljno veza jaka da izdrži tu daljinu i zbog toga ona se toliko žrtvuje za to da non stop ide kući i da non stop viđe njega i da se razumemo, ne možemo to da nazovemo vezom na daljinu, jer ako vidiš stvarno svog dečka svaki vikend, to nije veza na daljinu. I stvarno mi je ovo, po meni, po mom mišljenju, je ovo dosta suludo raditi, jer ona uopšte nema iskustva u Londonu. She's not experiencing life there, nego je ono, čak i kad se mi, recimo, koji smo tamo konstantno dogovaramo, aj radimo ovo, aj radimo ono, ona nikad ne može. Zašto? Ona uvek trči nazad. Ona trči nazad u svoju zemlju da njega vidi i mislim da je to dosta loše i pogrešno. Shvatam da je nekome dosta
ta naspekat ljubav, ali ne može ceo život da stane zbog toga. Jednostavno ne može. I mislim da samo sebi čini neku medveđu uslugu, jer, kažem, samim tim što ona leti svaki vikend nazad da ga vidi, ne jača njihovu vezu ni na koji način. I evo što se to i potvrdilo, to kad je on otišao, da su bili pred raskidom, da im komunikacija uopšte nije dobra. Zatim imamo drugu, a to je Nevena, koja je tamo, ali ne radi puno stvari zbog svog dečka. To je onako jedna toksična situacija i sam pokazatelj da ukoliko ne imate neki zdrav odnos, ukoliko vi niste sa sobom čisti i ta osoba isto i da gradite neku lepu i pozitivnu stvar, neće uspeti, kao što ni nije. Jer isto tako je ona bila limitirana da iskusi London u pravom smislu, taj studentski život, da stvarno ono get the most out of it, zato što se žrtvovala jako da ostane kod kuće i da priča s njim na telefon i da ne ide nigde, da on ne bi posle se svađao, da ovo, da ono. Što ako vam dečko radi, odma red flag, jer ja ako sam s tobom, ja želim da tebi bude lepo, ja želim da ti trajvuješ, da ti budeš srećna, da ti onako, kad već imaš tu priliku da studiraš u Londonu, da kao izvučeš najbolje iz toga, a ne da zbog mene ti sediš kući. Ja s tim ne bi mogla živim i svako ko može, samo kao pokazatelj da je nesiguran, toksičan i nije dobar za vas. I ova treća situacija, pogodili ste, to sam ja. Ne mogu da kažem da je najzdraviji način, jer ja tako kao, iako sam tamo, iako znam sve kako šta, dosta često dramim da bih dobila ili pažnju ili zato što mi nedostaje. Onako dosta se ja borim sa svojim emocijama kad sam odvojena, što znam da treba da radim na tome. Za početak hoću da kažem da iz ovih primjera vidite koliko zapravo veza na daljinu je nekako ozbiljna stvar i koliko može da vas limitira. I koliko treba stvarno da se zapitate da li je to nešto što vam daje benefite ili vam oduzima neku sreću. Svi mi negde poletimo, zaljubimo se, želimo da probamo i tako dalje i tako dalje. Na kraju dana moramo da budemo realni sa sobom i moramo da budemo fazon, ok, Alex, ajde da vidimo da li tebi ta veza više dobrog donosi ili lošeg. Jer ako je trenutno takva situacija ko ja ne mogu da živim svoj život, ja nisam srećna u potpunosti, ja plačem svako večer zato što mi on drami, zato što ovo, zato što ono, i haos mi u životu, onda to nije za mene. I stvarno mislim da veza na daljinu nije za svakoga i da je ozbiljna stvar koja, ukoliko ne postoje ove tri stvari, to je bio moj parametar kada sam ulazila u nju, i zavek će i ostati. Ako nema te tri stvari, ne vredi. Neću ni da ulazim u nju. Za početak mora da ima poverenja. Ja ne mogu da gradim vezu, da radim vezu na daljinu sa nekim kog sam upoznala pre dva meseca ili s kim sam mesec i po dana. Jer prosto ja tu osobu ne poznajem i samim tim što ja nju ne poznajem, ta veza na daljinu je dodatan teret i dodatna negde obaveza i jednostavno to neće funkcionisati. Moram da poznajem tu osobu i moram da imamo jako čvrst odnos u smislu komunikacije i poverenja. Ja moram da verujem da ta osoba želi da bude sa mnom i da ta osoba je birala mene i ovu situaciju takva kakva je, sve sa tom vezom na daljinu, i da je na to pristala svesno. I zato ja verujem da ta osoba neće meni ništa raditi iza leđa, da me neće prevariti, da ovo, da ono, jer od te ljubomore i te posesivnosti i svih tih negativnih emocija ne može ništa dobro da proizađe. Verujte mi, kad tad će pući ta veza, tako da bolje da je ni ne radite. Ali isto tako, u tom odnosu te dve osobe moraju da budu samostalne. Zavisnost, i ako ulazite u neki odnos radi nekih drugih stvari, a ne samo zato što vam se samo osoba sviđa, želite da gradite neku budućnost sa njom, ako niste dovoljno radili na sebi da znate da niste toksični, da ste zadovoljni sa sobom, da znate da možete da se usrećite na bilo koji način, da vam ne treba ta druga osoba za sreću. Jedini kao pristup, po mom mišljenju, koji treba da se ima kada se ulazi u ovaj odnos. Tako da to je prva stvar, znači to poverenje i ta čvrstina u vezi i nezavisnost. Zatim imamo druga stvar, a to je moramo da imamo neki end goal. Ja moram da znam da ovo neće trajati zauvek. Ja ne mogu da budem u fazonu, ok, radimo vezu na daljinu i to će tako zauvek traje. Ili ne znam kada to završava. Kao ja sam znala, ok, ulazim u ovaj odnos, ulazim u vezu na daljinu, ali ja imam još godinu dana fakulteta i posle toga, ne znam, ako bude jaka veza, ako bude ovo, ono, možda planiram neku budućnost sa tom osobom, ili čak i ako ne, ono, znam kad dolazi kraj tome. A kad ne znate, to jako može da utiče na ono.
odnosi, jer kao what's the point? What's the point? Kao nemate zašto da radite. I treća stvar koja je meni jako bitna, to je moram da znam kad ću te sljedeći put vidjeti. Ja isto tako kao što moram da znam kad će se sve ovo prekinuti, jer naravno da ne želim doveka da nemam svoju osobu pored sebe i da doveka moram da pričam s nekim na telefon, a ne da imam tu u mom krevetu. Isto tako moram da znam i kad ću te sljedeći put vidjeti. Jer ako ja odlazim i ja sam u fazonu, e sad ja ne znam. To je jako težava stvar, jer kao nemate ono kao, okej, okay, tad se viđamo, to je neka sigurica koju ja moram da imam. Ja kada sam odlazila u London, mi je jako u početku bio onako veliki šok i dosta mi je teško. Ja ne mogu vas da zavaravam i da kažem, veza na daljinu je super. I sad da ispričam pozitivne stvari i kažem, good, it's not good. Znači, osoba, to jest odnos kao što je veza, nije namenjena da bude preko telefona i da nemate tu osobu pored sebe i da ne delite život s njom. Jednostavno, to je komplikacija. To je komplikacija koju mi svesno biramo. I jedino što možemo da uradimo jeste da prihvatimo da to nije najbolja stvar na svetu. Znam, ja ne mogu sebe da lažem da je meni super. Nije mi super. Jednostavno nije mi super. Znači, nemam ga, nije tu, ne mogu uveče da se zagrlim s njim, da bude tu. Ništa. Nije tu, jednostavno. I nije super, ali mogu da gledam kako da izvučem najbolje iz toga. Iskreno, jako cringe, ali meni u glavi iz Devitove jedne pesme, jedan stih, ne, ali bear with me, jedan stih koji on rekao, a to je nešto kao od ovog pakla sam napravio svoj raj. Tako nešto ide. Aj, molim te, figure it out. Neka onako jača, neka tvrđa je. Ma, molim te, Devito, evo. Aj, molim vas, shout out to Devito da mi kaže koja mu je ovo pesma. Evo, da vidimo da li on zna tekstove njegovih pesama. Ne mogu da nađem, ali you get the point. Napravit ćemo od našeg pakla raj, jel tako? U ovom paklu napravio svoj raj. Tako ide. Mene je taj stih inspirisao. Recite šta hoćete, neke križ, neke ovo, neke ono. Devito, thank you, zato što stvarno jeste. Ja se uvijek toga setim kada se setim da je meni teško i da ja sam tamo možda u Londonu i meni nije dobro i da Ako se setim, ubacit ćemo. Ono kako ja to volim da gledam i negde kad sam pričala sa svojim dečkom kad mi je teško i tako, jer obično ja više mnogo dramim nego on, tražimo pozitivne stvari iz te situacije da izvučemo najbolje što možemo. I sad ću da vam kažem nešto kao kako sam ja promijenila perspektivu i gledala kao šta dobijam iz te situacije i to mi je dosta olakšalo. Vreme za sebe. Ja sam bila the queen of independence, znate i sami, koja me prati od pre. I niko mi nije trebao, sve sam sama radila. Mislim, sad kad pogledam onako, bilo je malo sili, ali u tom momentu sam ja mislila da je to tako ispravno. Jednostavno, drago mi je što i dalje u svom životu kao imam taj period gde sam samo ja bitna i samo sam ja prioritet. I jeste da treba da mu se javim, da treba pričati, mislim da želim da mu se javim i želim da pričamo i tako dalje, ali kad sam tamo ne moram da razmišljam ni o kome, ne moram da razmišljam o njemu, ne moram da razmišljam da li ću se videti s njim, niti bilo šta, niti moram da podređujem svoj život prema nekoj osobi, to je po dečku. Svo to vrijeme pripisujem sebi, samo tome što ja želim da radim i to mi prija. Moram da priznam da mi to stvarno prija. I kada sam tamo sama, fokus mi je samo na meni, na mojim željama, na mojim ciljevima, nema nikakvih distrakcija, samo ja. Mislim da je to neophodno, jer kad se odvojite od neke osobe, kad ste onako u tom začaranom krugu, stalno ste zajedno, imate istu rutinu, sve isto, možda dođete do momenta gde vam možda i nije najbolje u toj vezi, ali ste navikli i to vam je navika i u rutini ste i sve i onda tako idete, a ni ne preispitate se da li je to ispravno, da li vam to odgovara ili ne. Ja svaki put kad odem u London, svaki put kad se odvojim od mog dečka, odmah postavljam sebi pitanje da li je ovo veza u kojoj ja želim da budem. Odmah postavljam sebi to pitanje. Kad sam tamo, preispitujem šta meni to prija, šta meni to ne prija. Onako povežem se više sa sobom i onda znam da li to što trenutno imam s tim odgovara meni ili ne. E sad, sljedeća stavka koja je jako isto dobra za odnos jeste povezivanje. Koliko god mislite da ta daljina vas odvoji i udaljava, zapravo vas približava. Zašto? Zato što kada ste ovde, kada ste zajedno, ja opet kažem ovde zašto sam sad u Novom Sadu, kada ste zajedno, koliko vas se našlo sa dečkom i samo ste ono ležali, igrali ili se
i gledali filmove i kao jedva pričali. Kao koliko puta se desi da se tako vidite i da tako provodite vreme. To je dovoljno, zato što kao tu je, osjećate ga, fizički je tu, zagrlite se, delite neku nežnost. Niste osetili potrebu da sedete i kao pričate s njim. I onako radite stvari zajedno, ovo ono. A kada ste odvojeni, jedini vid povezivanja vam je komunikacija. Jedino kako vi možete da prosto provodite neko vreme s njim je preko pričanja. Ništa drugo. Što jako ili ojača vaš odnos ili vam pokaže da to nije za vas. Jer ako ste došli u situaciju u vezi gde odete negde, znači radite tu vezu na daljinu i vi nemate o čemu da pričate, vama nije zanimljivo, on vas ne radi više kao što je radio, ono, pričate samo da bi pričali ili pričate o glupim stvarima, ne povezujete se ni na kakav način, onda treba se zapitati da li je to veza za vas ili ne, a zapamtite ovo, to nikada ne biste došli do tog zaključka da ste ostali na mestu gde je on i da ne radite vezu na daljinu. Zato, svaki put kad odem, to je neki mini test za mene i mog dečka, da li to i dalje funkcioniše i da li smo mi zapravo i dalje jedno za drugo, da li stimulišemo mozak jedan drugom, da li zapravo volimo osobu ili samo ideju i tu rutinu i naviku. Na kontu toga, dolazimo i do toga da to je sam čin odvajanja i ponovnog susretanje, povezivanja, budi taj neki, te neke leptiriće u stomaku, održava vezu da bude ono što treba da bude, živom i lepom i onako sparkling. I drži taj spark alive, što je samo, što je meni, po meni prelepo, jer stvarno ne bih koliko god da mi je teško kad se odvojim od njega i koliko god da nekad poželim da bude pored mene, nikad ne bih menjala taj osjećaj kad znam da onako sutra se vraćam kući, treba da ga vidim ili on dolazi, treba da se vidimo, te leptiriće u stomaku i taj ponovni čar kao susretanja. Jednostavno, to je nešto što meni, što je meni prelepo i predivno. To je jedan veliki benefit ovih veza. E sad, još jedna stvar koja je jako, jako korisna i bitna da se spomene, jeste da mi često ljude uzmemo za zagarantovano, naviknemo se na njihovu dobrotu, na njihovo postojanje u našem životu. We take it for granted. Nismo zahvalni za stvari koje čine za nas ili samo zato što su tu, kao zašto fizički možemo da ih vidimo, da jer jel te naviknete se, živite sa, mislim, u istom gradu, viđate se svaki dan i onda vam to nije neka privilegija, niste nešto preterano zahvalni što uopšte toga ima. A kada se odvojite i tekako postanete zahvalni za taj period kada provodite kao vreme zajedno i mnogo ga kvalitetnije onda provodite kada ste zajedno. I na kraju bih dodala da mislim da parovi koji rade vezu na daljinu mnogo veći effort moraju da daju u tu vezu i u taj odnos da bi ona funkcionisala. Mnogo više moraju da se potrude, em da se nalaze, em da ta veza bude živa, da to bude zanimljivo, da potrebe ispunjavaju od partnera i tako dalje, tako dalje. Što je i sam pokazatelj vama da li ta osoba zapravo hoće da bude s vama ili ne. I zato tu mnoge veze i pucaju. Mislim, ta veza na daljinu nije samo zbog daljine. Nije to problem u daljini. Tu je više problem u drugim stvarima na koje ste žmurili dok ste bili na istom mestu, a onda vam je daljina pokazala šta funkcioniše, a šta ne funkcioniše. I zato smatram da koliko god daljina bila loša stvar, koliko god bila bolna, teška i ostalo, je ozbiljno dobar pokazatelj gde stojite u vezi sa tom osobom i na čemu treba da se radi, šta treba da se poboljša, šta možda funkcioniše, šta ne funkcioniše i samo vam je pokazatelj da li je to za vas ili ne. E sad, samo želim da kažem da ja završavam jel te fakultet u aprilu, ko hoće nek čestita, to je kad završim čestitati, nemojte da me ureknete. I ja sam onda mislila, divno, sad ću ja da se vratim malo u Srbiju i onda ne moram da više radim vezu na daljinu sa svojim dečkom i onda meni dođe i kaže, ja jako želim da idem na work and travel, idem 5 meseci u Ameriku, u Aljasku, da radim tamo. Ja ovako stala. I naravno da ja njega podržavam, nemojte pogrešno da me razumete, ja želim da on iskusi to i to je jako dobro za njega, ja sam srećna zbog njega. I shvatam da ono je on sve ove godine trpeo mene i moj London i moju daljinu i da je red da ja ispoštujem njegovu, ali Aljaska, 10 sati razlike,
kao 10 fucking sati razlike. Znači, ja bukvalno kad idem spam, on ustaje i obrnuto. Ja ne znam kako ću to preživjeti, ta će te biti mukotrpno i verovatno će sve ovo što sam rekao pasti u vodu. Ali da, hoću i da podelim jednu stvar, a to je da lepo je ovo sve što sam ja rekla i ja se, naravno, ako sam to rekla, da se slažem s tim i da to implementiram u svoj život, ali isto tako je okej i da vam bude teško. Okej, ja onako znam da sam kao zdrava, radim na sebi i prosto osturam psihologiju, kao, nekako znam kako sa sobom i u takvim situacijama, ali opet ja puknem. Ja imam dosta period, toksičnih perioda kada sam odvojena od njega, jer nekad mi zafali pažnje ili nekad jednostavno i meni bude ono, nedostaje mi, više ne znam šta da radim, ja samo posveđam s njim i čisto da bi se posveđala i tako. I stvarno dosta nailazimo na svađice, na neke tako stvari, ali hoću kažem da je to normalno, da je to skroz normalno i da ne treba sebe ni tu puno kiniti, jer opet prolazite kroz nešto stvarno teško i treba da pustite, da osetite sve što osetite i tu tugu i to nedostajanje i sve živo. Tako da eto, za sve moje devojke koje prolaze kroz sve ovo i ja se nadam da kao samo malo približila neke pozitivne aspekte o veze na daljinu i stvarno to mislim, stvarno mislim da ima puno benefita i da treba da se iskoristi to, da jednostavno samo budete nežni i prema sebi, prema partneru u takvim momentima i da budete zahvalni. Samo kao budite zahvalni što postoji osoba koja želi to da radi zbog vas. I to je onako veliki čin. To je bilo to što se tiče ove epizode. Nadam se da vam se svidela i da sam nekog inspirisala i da sam možda uticala na neke odnose, na neku vezu. Zajedno smo u ovome kao i uvek. Ako imaš problema, piši mi. Zvaću na FaceTime i plakaćemo zajedno. Eto, to je to. Hvala ti što si gledala i hvala vam što me gledate. A mi se vidimo sljedećeg četvrtka u 8. Isto mesto, isto vreme. Thank you.